A i dalje pričamo o, ne znam, letnjim problemima. Letnje teme, letnji problemi. Da, da. Eto, tokom leta slušamo i brojne apele kako bi ishrana trebalo da bude laganija. Eto, dok mnogima to odgovara, drugi se hrane visokokalorično. Kao da je mjesec januar, februar ili tako nešto. Što gledaš u mene? Koje su preporuke stručnjaka? Šta je najbolje konzumirati po ovim vrućinama? A da se pritom osjećamo i dovoljno siti, o toj temi razgovaramo sa nutricionistom Goranom Vasićem, koji je naš gost ovog jutra. Dobrodošli nam ovog jutra. Dobro jutro. Smemo da vas pitamo šta ste doručkovali ovog jutra? Već obavljen doručak. Pa ustao sam ranije nego obično, tako da nisam još doručkovao. Da li u redu preskakati doručak? Ili ga odlaganje. To je jedna od velikih grešaka koju ljudi prave. Taj doručak, sama reč kaže doručka, znači trebalo bi da bude neka manja količina hrane koja se pojede, čisto da ne uđete negativno sa kalorijama u taj dan. A postoji ona priča da bi doručak trebalo da bude najobimniji obrok u toku dana? Ali zapravo to možda i ne bi to možda nekada je važilo. To pravilo kad su ljudi radili neke teške poslove ili pa im je trebala energija. Ali vi danas praktično većina ljudi radi sedentarni posao, tako da tolika količina energije nije potrebna. Da, da. Ono na što bi ja pre svega obratio pažnju, to je voda. Jer tu je najveći problem u stvari kod ljudi što ne unose dovoljno tečnosti. Ja, kad smo kod doručka i vode, kažu isto ono, ujutru popiti vodu sa malo limuna, je li to dobar savjet? Pa može da bude dobro, ali vidite, voda je širok pojam. Znate, ljudi to različito tumače i različito prihvataju te stvari kad je voda u pitanju. Zašto? Jer topla voda i hladna voda nije isto, razumete. Organizam će toplu vodu prepoznati kao obrok. I to jeste nutricionistički trik kad želite nekoga da zasitite pa kaže popijte toplu vodu. Jer ona se ponaša tako kao da je hrana i ostane u želucu. Dok ako popijete recimo pola litre vode koja je ohlađena, ona će za 5 minuta da prođe i da zadovolji vaše potrebe. U stvari, mi najviše vode gubimo tokom noći preko disanja. Znate? Ljudi misle da je to znojenjem. Ne, ne. Preko disanja se najviše vode gubi. I mi bi u stvari u startu, samo kad bi popili ujutru jednu litru, litru i po, mi bi samo nadoknali. Litru, litru i po čak bi trebalo. Pa ja mislim da nemate vremena u toku dana da popijete tu količinu vode, znate. Pa je najbolje ujutru. Pa najbolje ujutru i to da dovedete sebe u neku, da kažem, nulu ili neki nivo koji je poželjan da bi mogli normalno da funkcioniš. Kad smo već kod doručka i jutra, pa tradicionalni vojvođanski doručak, jaja, slanina, da ili ne, preko leta posebno? Pa vidite, može to da se konzumira, ali ne tako često. Osnovni problem je što ljudi obično kažu da se raznovrsno hrane, a takav im je doručak skoro svako jutro. Znači, ne možete baš svako jutro jesti jaja i svako jutro jesti slaninu. Mislim da treba to menjati. Dovoljno je to jednom nedeljno učiniti. I onda bi to bilo sasvim dovoljno, ali ishrana ne bi trebala da bude kalorična. Pazite, po ovim vrućinama obično ljudi nisu tako gladni. Jeste. Bar ja tako mislim, a sad većina ljudi... Možeš uvijek jesti sladoled preko leta. Kad ste kod sladoleda, nema mnogo namirnica koje bih ja ne bih savjetovao da ljudi jeda. To je jedna od njih je sladoled u stvari. Jel? Zbog čega? Pa zato što... Prvo pitanje je kakvi su ti sladoledi koji se prave. Mislim da imaju puno kancerogenih materija, imaju karnagen u sebi. Pričate o industrijskom sladoledu. Jedino druga stvar bi bila kada bi vi napravili neki sladoled u nekoj vlastitoj režiji, pa imali ga, onda bi to bilo vredno. Znači, ne poručujete sladoledi i zbog kalorije i zbog svega drugog, naravno, u procesu proizvodnje. Pa, naravno, nisu to sladoledi kao nekad. Meni je to bilo jako čudno kad uzmete sad sladoled pa ga izvadite, recimo, onako zaleđenog i ostavite ga na sobnu temperaturu. On neće, kako sladoled bi ranije, izgubio bi neku formu, dobio bi neki tečan oblik. Ne, on zadrži taj neki vazdušast oblik u tom nekom obliku kojeg ste ga izvadili. I to je prosto neverovatno kako meni je to bilo čudno i mislim da to nije prirodno nekako. Tako da, ne znam šta će sad reći ovi što proizvode sladoled, ali ljudi vole sladoled generalno. Dobro, istinu treba reći, tako da ne porade na tome. Pa sad ko voli, neki izvoli, jel tako? I ono već je ta dilema lubenica leti. E, lubenica leti, da, odlična je stvar, zato što sve namirnice koje sadrže veliki procenat vode su odlične. Lubenica ima jako veliki procenat vode i ona ima dosta minerala.
Problem je u tome što ona malo slatka. Sad, zavisi kako, ko ima, da li ima problema sa šećerom, odnosno nivom glukoze u krvi, shodno tome bi trebalo da jede lubenicu. Lubenica bi bila idealna, recimo, za posle neke fizičke aktivnosti. Ako ste imali neku fizičku aktivnost, pa sad treba da nadoknadite tu tečnost i minerale koje ste potrošili, onda bi ona bila idealno. Idealno voće ili neko kaže čak da je povrće. Pitali smo i naše sugrađane kako se hrane tokom leta, pa da čujemo šta njih kaže. Čujemo da li jedu lubenicu. Pa evo, trenutno idem da pojedem jednu salatu u Sweet & Green ovde u centru, tako da trudim se nešto onako laganije da jedem. Voće i povrće najviše, i sokovi, voda i tako. Pa uglavnom neka lakša hrana, uglavnom voće, povrće, nešto iz pekare lagano, jer vrućina ne dozvoljava nešto teže i to je to. Umanjujem obroke i jedem voće i naravno meso skoro ne, nikako i tako uglavnom, eto. Ja bih poslušala savjet ove gospođe na kraju, ali dobro svima upućen. Nam je za paralomši lagano iz pekare. Da. Da li bi trebalo da izbjegavamo pekarske proizvode u ovom periodu? Ili da smanjimo makar? Pa te u stvari zavisi šta uzmete iz pekare, iz koje pekare, kako je to napravljeno, od kojih sastavnih delova je, koje vrsta brašna je i tako dalje, obogaćeno nekim masnoćama. Da. Ima različiti način spremanja tih pekarskih proizvoda, zato sve ne mora da bude može tako. Može da se probere. Naravno, može da se. Može da li ste generalno zadovoljni odgovorima naših sugrađana? Pa po ovom ispade su svi sugrađani odgovorili da se zdravo hrane, jel? Sem tog dečka koji je rekao da pomalo iz pekare ili već što nije loše, smanjili su količinu mesa preko leta, povećali unos voća i povrća. To je ono što se i preporučuje, je li tako? Tako je, tako je. Voće i povrće se preporučuje, ali ja bih obratio pažnju na vrstu voća i povrća, znate. Dobro. Jer imate, svaka namirnica ima svoj glikemijski indeks, odnosno brzinu kojom diže nivo šećera u krvi. I vi praktično možete da birate neko voće koje jako brzo diže šećer u krvi, što baš nije poželjno. A imate danas, pogotovo ovo doba godine, imate mnogo voća koje je zaista fantastično zbog svog sastava i niskog glikemijskog indeksa, kao što su maline, kupine, borovnice. Znači sve to bobičasto, jagodičasto voće je izuzetno dobro. Tako isto, recimo, ajde kad već pričamo o voću, ljudi često greše, pa kaže, ne znam, kaže jedan bananu, ali pazite, to je širok pojam. Banana može biti zelena, može biti žuta, može biti sa onim tačkicama. Kod nas ljudi... Da, nama je sve to banana. Ali nije apsolutno isto. Ali ona nije isto. Nije isto, razumete. Ja sam se čudio kad negde otputujem napolje, recimo, u inostranstvo, vidim uglavnom prodaju zelene banane, razumete. Kad sam bio mlađi. Što se kod nas retko iđe? Kod nas retko iđe. U stvari, te su poželjne. Zato što te su najzdravije. Tako, zato što nisu toliko slatke. A one koje su tačkaste su užasno slatke, a neki ljudi to obožavaju. Znate, to je vrlo osetljivo područje. Znači, nije isto da li je banana ovakva ili ovakva. Neki ljudi obožavaju energetska pića, posebno kada voze u ovim letnjim danima, kada se ide na duga putovanja. Šta kažete na tu temu? Pa vidite, postoje neke hidroaktivne vode koje su napravljene za sportiste, koje su obogaćene nekim mineralima. Ne mora biti čisto energetsko piće, one su poželjne. I mogu zaista da podignu malo sistem, razumete, u stvari, podignu, remineralizuju u stvari organizam i dobijete dovoljnu količinu vode. Pića nisu bazirana toliko na šećerima, nego imaju neke druge minerale. Ali ta čisto energetska pića nisu baš preporučljiva. Ja ih ne bih preporučila. Nisu baš ili baš? Ne bih baš preporučila. Zašto ne? Pa zato što imaju uvijek nešto što je skriveno, razumete, što vi ne znate. A između ostalog mogu da budu jako slatka. Mogu da podignu nivo šećera u krvi. Oni mogu zaista u nekim trenucima da vas energetski podignu. I ako to ne konzumirate često, to je u redu. Ali da vam to pređe u naviku da baš svaki dan uzimate ili svaki put kad vozite, nisu uvijek isti uslovi puta, razumete? Jedino sad leti, naravno, neće vam ništa biti. Ja, recimo, ne pijem Coca-Colu, ali znam sebi da priuštim u nekim trenucima i tu Coca-Colu kada je jako toplo ili kad se osjećam iscrpljeno ili ako sam na nekom putovanju, pogotovo zbog stomačnih tegoba. I ona, ne mislim da je nešto problematično. U slučaju svakodnevnog korišćenja, da li može svakog dana, da li može na duge staze to da napravi posledice?
Na duge staze može i kako da napravi posljedice. Znači, to ne bi nikako. Pogotovo mladi ljudi znaju često da budu u problemu sa zavisnošću od tih gaziranih napitaka. To je isto u sladoled jedna od namirnica, da tako kažem, koja nije baš preporučljiva. Svi gazirani napici. Treba smanjiti. Jeste, koji su pogotovo bogaćeni tim šećerima koji nisu baš... Spomenuli ste i stomačne tegobe. Stomačne tegobe su dosta česte u letnjim mesecima. Jeste. Dosta često ljudi putuju. Avgust je poznat mesec, sada dolazi upravo avgust i... To je poznat mesec sa stomačnim tegobama. Ljudi, hteli ne hteli, čim se malo negde pomere, konzumiraju drugu hranu, drugu vodu i dobiju neke stomačne tegobe. Tako da bi tu trebalo imati obzira prema tome kad idete negde da već razmislite dobro, da uključite neku probiotsku terapiju. Ili ono što je osnovno što bih napomenuo, ljudi, da tako kažem, slabo peru ruke. Znate. Ono na što ste nas podsjećali za vrijeme korone, zapravo treba da se nastavi. To je bilo tada aktuelno, ali zaista ja sam to studentima recimo pričao koliko je bitno pranje ruku. Razumete? To je najvažnija stvar koju možete za sebe da uradite, da uvijek pre jela operete ruke. Da li je to sendvič koji jedete? Da li je bilo šta što konzumirate? Čak i kad smo pominjali voće. Meni se, recimo, deca čude, zašto perem limun ili naranđu ili koji ćete da gulite? Ne, pa naravno, to je prskano da bi moglo da opstane i tako dalje. Tako da jednostavno mislim da je zaista potrebno sve dobro oprati, a pogotovo ruke. Važna poruka. Da, i važno. A u letnjim mesecima dame malo vole da probaju da se koriguju do kupaćeg kostima, pa sad koliko je preporučljivo stvarno biti na nekim rigoroznijim dijetama s jedne strane leti, a s druge strane evo imamo i drugu krajnost, spomenuli smo vožnju, pa kad se stane malo jagnjetina, prasetina topla ili hladna. Dobro, ne možete zamjeriti ljudima, požele se verovatno takve stvari kada idu na putovanja i onda je to na neki način izazov. Bitno je samo da nije to velika količina. Bitno je da nije velika količina i bitni su napici koje uzimate uz to. Ne bih preporučio nekome baš da pije pivo, što se obično radi, ali uz takvu vrstu namirnica. Ali ako jedete usto neku salatu, kupu salatu, zelenu salatu, i ako ta jagnjetina nije previše slana ili ako odstranite onu kožicu, ona neće biti problematična. Ona ima čak 75% vode, ima veliki proteinski deo, 17% proteina. Prasetina je nešto malo drugačija, nešto je masnija, ali u principu može to da se konzumira. Ako to nije svaki dan, sve što nije svakodnevno konzumiranje ne može da vam naruši neki vaš zdravstveni stav. I sad treba misliti na sljedeće leto, kasno je sad za rigorozne dijete. Kasno je sada, već počinje avgust sutra, tako da nemamo baš vremena. Nemamo vremena više ni da pričamo o ovoj temi, a mogli bi da. Hvala vam mnogo na gostovanju. Samo sam kratko hteo za kafu. Da ili ne u letnjem periodu? Umereno. Zašto da ne? Zašto da ne? Ali samo dobro je to pitanje, zato što kafu treba piti onda kad vam se pije. Znači, mislim da je problematična. Obično žene imaju ujutro običaj da popiju. Čim ustanu, odmah stavljaju kafu. Nemoguće da vam se svako jutro pije baš ta kafa. Preskočite nekad, jel? Ali, pogotovo zbog nivoa kortizola. Sad je to druga tema i druga priča, ali mislim da kafa... Može onaj diuretik, malo će vam oduzeti tečnosti, ali uvijek uz kafu dobijete vodu neku i poželjno je piti vodu. Tako da napravi se neki balans. Ona je psihostimulans, ona aktivira koru velikog mozga, razbuđuje vas. E dobro, onda kafa na pauzi. Važno pitanje sam ostavio za kraj. Kafa onda definitivno, drago, na pauzi. Na pauzi, da, za 20 minuta idem po kafu. Hvala vam puno. Hvala i vama na pozivu.